Dolazi Mujo u pekaru i pita: imate li 1000 krafni? Kaže pekar: nemamo. Drugi dan opet dođe Mujo, pita isto: imate li 1000 krafni? Pekar odgovara: nemamo. Dođe treći dan Mujo i opet isto: imate li 1000 krafni? Kaže pekar: nemamo. Dolazi Mujo u pekaru i četvrtog dana: imate li 1000 krafni? Pekar isto odgovara: nemamo. I ode Mujo iz pekare svojim putem. I pekar razmišlja. Mislim pekar u sebi kako bi bilo da napravimo 1000 krafni, pa da ih prodajemo. Mujo ih traži svakog dana, znači da kupaca ima. I tako je i bilo. Mujo dolazi peti dan i pita Mujo: imate li 1000 krafni? A pekar reče sa ponosan: da, ispekli smo ih 1000. Na to će Mujo pekaru: ako meni ćete sve to prodati.